Nisam stigao ni intro da snimim, ni kacigu da stavim. Upalio sam se i odmah sam dobio market. Ne mogu da verujem, to ispadne ono što kaže narod. Pravim planove da ti se Bog sme. Vozimo dosta u elektrom, dokle god se baterija ne isprazni. Voltaža 54,4, 99% puna baterija. Ne gledam nešto preko borda, mi to nešto nije merodavno. Ono što je najmerodavnije jesu ove tri crte dole. Evo vidite, puna je baterija. Kreće snimanje. Mnogo neočekivano, imao sam želio da snimim dobar intro, ali izgleda će to biti za sledeći deo. Ovde je jako velika gužva i jednoga kolega pakuje poručbinu da pomogne ovom momku koji kuca. Moja još uvijek nije spremna, već je u debelom minusu. 17 minuta, to je zato što su redovi puni. Umjesto što pričam, bolje ja idem čovjeku tamo da pomognem. Ali dobro, morao sam da napravim intro. Neki uvod sam morao napraviti, pre ili kasnije. Šta da radim? Ono što je važno, maltretirat ćemo bateriju do maksimuma. Vozit ćemo u petici sve vreme. Petica je garancija da su sve ćele baterije otvorene, je maksimalna snaga. Znači kad ga zavraneš, leti. I minus 18 ovde, pa da tamo da pomognem. Možda će biti neki koristi. Uzet ćemo doplatu za čekanje, mislim stavimo sigurno, kad kažem, a čekat ćete se, to je minimum 10 minuta. 3 days later. Doplaćeno, srećan rad. Opa, dobio sam doplatu za čekanje. To mi se dopada. Koliko čekao? 40 minuta. Dobro da. Što bi rekao Dule Pacov... Ide li to, pikac? Evo, evo. Ajde, rokni se više, okozi smo se. Ovo ispred mene je... Najopasnija raskrsnica u Novom Sadu. Lajkujte video ako želite da vam detaljno snimim ovu raskrsnicu na kojoj se najviše saobraćajnih nezgoda dešava. Izvolite, posle vas. Hvala vam, najlepše. Ni hao! Nemoj da ga provociraš. Provociraš? Opaki! Pa jesmo rekli da prijaviš kad naučiš neku novu reč. Bravo, majstore, vidi ti intelektualca. Thank you so much for helping me. Sorry for being late. It's not because of me. Market got problems. Here it is. Okay. By the way, pričate dobro srpski. Tako nije dobro. Maybe 40. So I can give you 200. Nice. Nice. Thank you. Nice. Ne radi. Promeni, promeni. Nema. Tako nema. Ajde. Nemoj da si bezobrazan, kažete da izađeš. Izađi. Poslušaj, ajde. Jel imaš? Nemam. Šta vam je? Iš. Te ovo, vrati. Nisam vratiti, hoćete je vidjeti. 321 dinar, Petro radi. Uzeo sam, ajde. Ideja jeste izmaltretirati bateriju do maksimuma. Znači, nikad krećem, ne krećem sa pedalama, nego samo gas. Od nule pa do gore. Samo se gas zavrne i to je to. Na, eto, vrati. Nešto najbolje što sam imao na svojoj glavi. A da nisu šiški Mitra Mirić. Jesi Slavče, dobri moj. Ćao, brate. Se raspadaš? Ne, brate, sad sam krenuo s njim video. Sad sam? Mislim, sad pre, 40 minuta. Ali u suštini, to je sad, kao sad da je. Fala. Bio je klub, dobar senjač. Ja sam jeo, neću iski. Jesam vrlo zadovoljan. Iako bi trebao da se drži standardno ono što jedem, da toga držim, znači ono, on privozi, da ja stalno menjam, stalno jedem drugačije. Svaki mi je drugačiji od prethodnog. I uvek mi ono bude. Rapsodi je ukusa, uživanje. Htjeli sam pojeli jedan. Što, brate? Nemam pojeli. Što, brate? Dobro, ti ješ čisto mesi. Da. Zato. U, dobio sam još jednu. Iz Giroslenda, iz centra grada, još jedna za Petrovaradin, za 160 dinara. Opa, 165 dinara, opaca. Za 7 minuta će biti gotova, idemo, ništa.
Već sam mislio da ga razvučem kroz jevrejsku jedno 60. Ali ništa, morat ću malo da smanjim doživlje. U suštini nema smanjivanja doživlje, samo gas. Samo gas, pa to moj. Evo ga, vrat. Čokoladni. Co je bio? Petrova Radin, moj bat. Ja, 6 km ga. Nisam gledao, ali sigurno. 49 minut rada. Ba. 321 i 165. Ajmo, matematičar. Kvadrat nad hipotenuzom, ja neki zbiru kvadrata kad je tamo. I dan danas nigde nisam upotrebio Pitagorinu teoremu, evo te. Kako su nas pumpali glupostima u školi, znači tek šta radi sad s ovim novim generacijama. Razvaljuju im mozak. Hvala majstore. U, spremno je, to mi reci bre. Gorila se telečko kopaca. To je spremno par minuta ranije, ako se ja ne varam. Evo, čim uzmiš jedan dugačak Petrova Radin, mora da ti uvali još jedan, zato što je tamo zabranjena zona. Niko je ne radi. Samo jure ove kratke i neke srednje, tu i to je to. A Petrova Radin im je na penal, tu pređu i vrati se. Brže to obace nego telep. Ali ajde, ljudi uopšte ne razmišljaju svojom glavom. Uopšte nije, ne mora da znači sam upravo, to je malo ništa. Mogu ovde, evo. Hvala najlepo. Ćao se. Grešni, svako od nas pogreši, al barem budi svestan da su sve to neki progresi. Razni su gresi, česti su nam porazi. Sam daleko od savršenog sam to znam i mnogi neće uspeti, nismo ni mi. Ljubav je lepa, ali daj joj prostora, to nije hir. Ako nije pravi džir, nije ni bitno ko je kriv. Pa daj mi samo pravu radost, ako već nije tako, ne bi da se mešam više tamo. Pravimo iluziju, o nekom idealiziramo. Ajmo dalje, pusti drugog, neka živi svoje snove. Ako ne ide sa nekim, pusti prošlo stare ljude, nađi nove. Može ovo. Tu preko puta. Dostavljam pa ću preko pešačkog i onda gore. A onda nastavljam pravo. Idem gore. Ma ne bi sad išao tamo preko pune u jednosmernu i ostalo. Mirnije ovako i glava i sve. Samo da zavežemo tsunamija. Zvonite, ovo je za vas, prijatno. Znači, jako su pivo. Hvala. Hvala, ime rostio se mi na onom čudu. Hvala puno. Hvala najlepše. Ćao. Ćao, prijatno. Živio, brat. Bakšišone. Tu hangrid. Bajo moj. Hvala ti, gospode. Šalje još. Pa. Uvijek mi se lepe stvari dešava Petrova Radina, stvarno. Mislim da su me ljudi zapamtili zbog onog protesta za Ninu. Znači, za oni koji ne znaju, to se dogodilo tamo, u zoni škole. Mislim, sve ovo je zona škole, ali tamo sa one strane. Sad ćemo pokazati, vidjet ćete. Najverovatnije zbog toga, svi me ovde znaju u Petrova Radinu, jako me cene i poštuju. Jer ja sam tada izveštavao sa mesta nesreće i pružao sam kao čovjek podršku porodici. Tako da, ima to na kanalu. Petrova Radin ima stvarno dobre ljude. I moji veliki prijatelji su Petrova Radinu. Tako da, ako gledaju, veliki pozdrav iza njih. Želje, čestitke i pozdravi. Kao kod Neđe Kostića, Dugino poselo. I ide brate Dule Rajković. Posle mnogo proleća i ljeta, Ivana se kroz verane šeta. Ori mile, ali duboko moj raču crnoko. Ajmo sad, 154 sledeće vreze. Znači sa desne strane. Parna. Neko me zove. Ha, dobro večer u programu ste. Koga želite da pozdravite? Vas.
E, hvala vam najlepše. Hvala najlepše, ja vam po Trvrninu da bi sam 200 dinara bakšiša, vozim dostavu i snimam je, tako da ćeš biti u videu. Ne, ti ništa, ajde, ide. Bežiš, a? Mhm. Ajde, laku noć. Evo ovde, sa desne strane, vidite gde su ove ruže. Tu je Nina, nažalost, pokinula. Ćao, ćao. Evo ovako. Da te ne snimim, a iako budem da u editu se nećeš vidjeti. Hvala ti. Bravo, prijatno. Evo da, ajka, ostavila još 90 dinara bakšiš. Hvala, aj Bogu. Aj Bogu, hvala. Može nazad u centar. Sada ću vam reći da sam ovo odradio ove dve za 23 minuta. I sad ću se vratiti nazad. Da se još brže. Čisto da pobijem ono mišljenje ili neki kvazi vid teorije, to što sam rekao. Eto, smatram da u znak poštovanja prema Nini, prema njenoj porodici, bar kad budete prolazili sad ovde gde je počela, zona škole u Preradovićevoj, u Petrovaradinu, eto, ispoštujte vožnju 30, jer ovde se desilo stvarno nešto strašno, evo sad se nežio da prvo pričam. Samo ispoštujte vozite 30. Mislim, ne samo ovde. Treba se čovjek truditi da ispoštuje svuda. Sad, onaj koji najviše poštuje, taj najviše plati. Ali, to su neka ovozemaljska plaćanja. Ja smatram da naša prava plata i naša nagrada je na nebesima. Imajte to na umu. Život te zove, ustani, pokreni se, drugi ne živi život tvoj, samo ti znaš najbolje za sebe. Sva šta te čeka još, daj krv, suze i znoj. Ja sam na onoj drugoj strani univerzuma, rezoniram s onima kojima je ljubav presudna. Svima vama želim da vam srca budu prepuna, samo sloga, pobeda i nikad podela. Ja sam na onoj drugoj strani univerzuma, rezoniram s onima kojima je ljubav presudna. Svima vama želim da vam srca budu prepuna, samo sloga, pobeda i nikad podela. Evo te, pa vi rade, vidimo. 30 godina. Joj, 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 joj. 27. Imam da vam pokažem, teo, najviše volim da čekam, ostavim to na mesto i ja. Do mene. Jel mi se čini ili ovde zabranjeno parkiranje? Mislim da je ispod označeno, nisam siguran. Jednom sam ja autom došao ovde, mislim da je žuto onako bilo. Iskrečeno dole. Da je baš na ovom ulazu zabranjeno. Nisam ne vidjela, ja sam ovo užas, ne možeš ni ući, ni nikako. A baš to, zato što, mislim, nije nama zbog nas, ajde, doći će neki stari čovek koji je u kolicima ili neko će hteti da prođe. Da, da, a zato životinje ne smijem da hranim, a ovo može. Životinje ne smije da hranite ovo? A ovo može, da, da. Jezivo. Mislim da sam pročitao i tamo sa gornje strane isto, posle onog dela gde renoviraju nešto od gore, da su isto stavili nešto plastificirano, isto vezano za životinje. Uši se, kažem, to strašno. Ja mi ovo nizam, devojka isto ne mogu izaći sa detetom, to ne... Da, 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 pa majke sa kolicima tu ne mogu proći. Pogledaj. Eto. Ne, bilo loše da pauk ponekad svrati, ono, pošto je ovo baš bezobrazno. Da, ima tamo onaj papir sa desne strane, veliki, plastificiran. Da, to sam pročitao baš. Ju, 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 ju. Katastrofa. Valjda će se nešto promeniti nekad. Sve najbolje vam želim, doviđenja. Ovdje volim da čekam u ovom pasažu.
Pasaž 14. To vam je ovo kad prođete hotel Zenit. E, za ovo sam rekao ovoj ženi da sam pročitao. Dobijam Sweet and Green. Pa to je sjajno. Samo pokažem ovo i idemo. Obratite pažnju šta piše. Stopirajte video pa pročitajte. Ja ću pokušati da... Mislim da se vidi, jel? Eto, pa pročitajte ovo što je žena rekla. Dole važe, koliko sam razumio, jedna pravila, a ovde gore sasvim druga. Pritom ono dole, parkiranje je baš bezobrazno. Što nije meni zbog mene, ja niti ću ga oštetiti, niti ću vodim računa i o svom vozilu i o tuđim vozilima. I kad se parkiram, trudim se da ispoštujem maksimalno, tako da uvijek proveravam po 10 puta. Samo, kako misliš nešto da promeniš kad sebe ne možeš promeniti, ono, nastaviš da se glupiraš, staješ na mesto gde je zabranjeno zaustavljanje i parkiranje. Ajde da si ga okrenuo, pa razumem, nego si ga ostavio. Hvala. Mislio sam da ću biti srećan dobitnik još jedan, ali neće. Hvala ti. Treba malo da se učita. Zaboravih da kažem, subota 24.8. Ali... Treba da učita zaradu. Nije za ove 4, samo 900 ima još. Poradili smo 4 za... Sad ću vidim koliko vreme. Sad i pa. Gde bi je še imao ovde? Ovo je taster uopšte. Zaboravio sam. Gde se kaj je taster ovde negde? Nije, ovo je rupa. Brate, gde bi je še onaj taster ovde? Taster? Da, zaključeno su vrata. Vukao sam. Jel bilo, jel bio neki prekidač, jel sam ja prebacio vam? Ja tebe poznam te svi pilo, ali uopne ne bih. Sada ste pilo na adski kakvi. Jel realno ovo, evo brate, sad snijem, ja sam, brate. Gleda, znate, brate, pratim te ja ovako, često vide Vladan, drago mi. Aleksandar, brate, drago mi. Baš mi drago, brate. Podržavam, brate, rad na sve što pričaš, volim ljude takve kao što ste. Hvala ti, brate, puno mi srce. Volim sistemu i ostale zajebacije, razli sam čekaj. Ne znam ti za kaj pesmu, brate, nešto bi to poznao. Da li je možda bila nekada davno tamo napred kao neka utičnica pa... I neki taster, nešto. Ne mogu da se sjetim, baš sam davno izlazio, hteo sam baš da snimim kako izgleda taj izlazak iz Haustora. Kao sa ove strane, pošto sad dolazim kad snimam iz Kapije. Moguće. Ovdje sam to pitao, nikada. Možda sam ja prebacio, brate. Hvala, Vladane. Ti treba pomoć, brate. Važi. Sve najbolje, čao! Brat Vladan. Živ bio, brate, sve najbolje ti želim. A kad sam već bio tu, dobacim par. Uf, gle, stakla dole, okat. Jako je dugačak video. Evo, bukvalno sedim ovde i celu noć sam montirao i nisam uspeo da stignem ni do pola. Pa sam s tim u vezi odlučio da budu dva dela. Da ga podelim. Možda i tri, vidjet ću. Ali nego za sada budu dva. Evo vam vreme da vidite, pa to je to što se tiče prvog dela. Hvala na gledanju, želim da to ostane, da to cirkuliše, da to funkcioniše, vaša pažnja, da bude usmerena na to, ostane kvalitetan sadržaj. Ja bar mislim, ako vi isto mislite, palac na gore. I eto, gledamo se u drugom delu. Čavo je na terenu, vodi sa sobom vojsku i trotove i ostale robote, a ljude smatruju za robove, spremi koplje reptila da probodem, koda pakao je od čavo je na terenu, vodi sa sobom vojsku i trotove i ostale robote, a ljude smatruju za robove, spremi koplje reptila da probodem, koda pakao je otvoren.